Dobrodošli u grad ozbiljnog kulturno-istorijskog nasleđa. Dobrodošli u grad predivnih prirodnih lepota, u grad koji nosi ime prve srpske države. Dobrodošli u Rašku. Nije ni čudo što je Nikola Pašić opisao ovo mesto kao mesto gde smo rođeni. A mi smo ovde da se igramo kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno. I meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. I evo, trudim se već satima da namestim lepo kapuljaču, ali vetar duva pa mi nešto ne ide. Nema ni veze, realno je bilo i dana kad sam grđe izgledao, tako da s ovog mesta, početak pešačke zone, ja krećem u potragu za takmičarima. Nadam se da ću imati sreće, da će neko pristati da se druži sa mnom. Možda već ova divna mlada dama, izvinite, molim vas ako vas prepadam, ja sam Uroš. Jelena. Drago mi, Jelena, možemo na ti, Jelena? Može, naravno. Molim te, Jelena, da li si raspoložena, da li imaš vremena, sve znaš, pretpostavljaš. Da, može. Kaži, Jelena, pa ti si moja takmičarka, odlično. Da li si ranije gledala štopericu? Jesam. Ok, da li znaš pravila? Pa, možda. Tamo vam. Aha. Ok, u prvoj rundi, kad si mi ti sad tu, ne odgovaraš na pitanja, nego samo tu obraćaš pažnju, gledaš, kontrolišeš, a ja pitam tri pomagača. Danas može da nam pomogne samo neko kome je nekad neka ideja propala. Jel, gospodin pomagač, dođite onda. Jelena, dođi, Jelena, ovde da pitamo divnoga gospodina. Gospodine Dobri, hvala vam puno što ste pristali da nam pomognete. Dobar dan, ja sam Uroš, ovo je Jelena, moja takmičarka. Znam te ja što ste pristali. A, ba dobro, čisto, kako kažem, iz kurtoazije. A da vas pitam, da li vam je nekada možda propala neka ideja? Meni. Jel se desilo nekad? Par miliona. Jel tako? A da li možda znate, kako na slovo P još nazivamo opušak? Pinkamac. Tačan odgovor, hvala puno na pomoći. Pa što vam je? Živi, bili, divni ste. Pa to je lagano pitanje za prvu rundu, a kasnije čeka Jelenu, boga mi ozbiljnija malo pitanja. Redom te, redom i provjeravam se. O, hvala puno, kako stojite sa znanjem? A dobro. Neka, vežba se malo. Čito sam mnogo. A, delo je da bi vi osvojili ozbilje novce, nego evo Jelena zauzela mesto, ali sledeći put mi se družimo. Osvajte se dnjoj. Tako je, da budem ipak džentlmen, jel? Da. Hvala puno na pomoći, sve najbolje vam želim, doviđenja, prijatno. Eto, Jelena, kako nam je pomogao divni gospodin. Vidi, još samo dva pomagača i mi smo na konju. A da li će možda divna dama da nam pomogne? Divna damo, ja sam Uroš, kviz štoperica, moja takmičarka Jelena. Zanima me samo, da li vam je nekada propala neka ideja? Da. Da. A da li možda znate, koji insekt je vredan i živi u košnici? Pčela. Pčela je tačan odgovor, hvala puno na pomoći. Živi bili, sve najbolje vam želim. Prijatno, prijatno. Divna dama nam je pomogla, odlično. Imali smo, boga mi, za sad skor sa pomagačima 100%. Jedan bup, dva bup, još samo treći pomagač da nam kaže da. A poštar? Hoće poštar. Pa, zašto da ne? Zašto da ne? Dobar dan, gospodine. Dobiđenja, gospodine. Ošte možda da nam pomognete sekundu jednu. A da vas pitam, evo mi nekad neka ideja propala možda? Nekad u životu. Zadnjih 12 godina sve su mi ideje propala. Pa nije valjda, sve baš. Nekog ko mnogo psuje, poredimo sa vozačem čega? Znate, kad kažu, psuješ ko? A ko čija? E, ko čija? E, pa tako se valjda kaže, ja? Ali hvala vam na pomoći, vi ste divni. Da vas ne ometamo više u poslu. Pozdrav, neko vam je Bog upravo. Hvala puno, sve najbolje vam želim. Prijatno, prijatno, prijatno. Hvala puno divnom gospodinu. Nema, poštari su ozbiljni ljudi, nema šta. Tako da, 3 od 3 što se tiče pomagača. I evo je zagarantovana suma od 3000 dinara. To ne može, Jelena, niko da ti uzme. Mi ćemo sada da se prošetamo do štoperice, u nadi da ćemo posle druge runde, a da dopunimo kovertu. Please, neka bude tako. Idemo u rundu broj 2. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je divna Jelena. Doduše, kiša sipi, ali kako ovde kažu, nismo od šećera, nećemo se istopiti. Jel tako, Jelena? Tako je. Ma, molim, lepo. Idemo odmah na pitanja. Jelena, prvo pitanje za tebe, jedno sportsko pitanje. Prati sport? Onako. Onako, za koga navijaš? Partizan. Za Partizan, dobro. Da li možda znaš u kom sportu se proslavio Aleksandar Atanasijević? Vreme sa... Boksu.
E si sigurna ili možda da razmisliš ili da uzmeš pomoć? Aleksandar Atanasijević. Košarka. Možda da se uzme pomoć! Odbojka, odbojka. Pa sad ja ne znam, ili konačno ili pomoć? Dobro, konačno odbojka. Konačno odbojka? A znaš kad daš konačno da više ne možeš da se vratiš? Ako nisi odgovorila tačno, padaš i to je to. Ali znaš šta je fora, Jelena? U ovom istom sportu se proslavio i Ivan Miljković. Pa odbojka. Odbojka je takav odgovor, Jelena! Snašla si se, Jelena, jer moguće. Ovo, bilo je puno, košarka, baski, šta ćemo, boks, ovo. Ali na kraju ispliva Jelena s tačnim odgovorom. Idemo sad na pitanje broj 2. E, ovako. Slušaj, Jelena, pažljivo. Da li možda si pratila pesmu Eurovizije? Ne. Ne. A da li si možda pratila, vidi, 2004. godine pesma Eurovizije? Verovatno jesam. Verovatno jesi. Onda nam kaži, Jelena, ja ću da vratim sekunde, koji pevač je sa numerom Lane moje osvojio drugo mesto na pesmi Eurovizije 2004. godine? Vreme neka krene sad. Lane moje, uviđa... Željko Joksimović. Željko, baš bata želje. Hoćemo to da kažem, bude konačno. Konačno. Tačan odgovor, Jelena, bravo, ma pratila si čoveč. Inače, ne znam da li znaš, Željko Joksimović je još jednom osvojio treće mesto sa numerom Nije ljubav stvar. Jesi to znala? Pa nisam znala, ali znam pesmu, nisam znala da svoje treće. Nije ljubav stvar, da bi ti je vratio. Ne umem da pevam, ja nisam muzikalna. Ja se trudim, ali šta ću. Dakle, Jelena, pre nego... Što ti pročitam? Pitanje broj 3. Kaži ti nama, šta radiš, čime se baviš, imaš li možda neki hobi? Pa trenutno ne radim nigde, imam malo dete. Oj, super, koji uzrast? 2 godine. 2 godinice. Bata Seka? Seka. Seka, kako se zove? Bogdana. Bogdana, pozdravljamo Bogdanu, verujem da će ona mora mamu da vidi kad mama na TV. A gledamo to zbog sredne terase. Ne, su tu negde. Onda ćemo ovako da mašimo, pa nas verujem da nas i vide. Joj, pa divno, divno. Boga mi, ja verujem, od deteta hobi neki se ne stiže, stiže pomalo. Ne stiže se, onako, sa njom, više sa njom, ona mi je hobi. O, neka najlepši hobi je to, Jelena. A molim te mi sad, kaži, Jelena, ovo je pitanje broj 3 za tebe, a ja ću restartovati vreme. U kom veku se odigrao Vijetnamski rat? Vreme sad. Neku pomoć. Vijetnamu. Hoćemo neku pomoć? Da. Koju god? Ili baš neku tačno? Hoćeš da ti ja olakšam? Hoćeš da pretražimo ili da možda preskočimo pitanje? Da preskočimo pitanje. Sigurno, preskok. Da. Neka tako i bude. Vraćamo sekunde, preskačemo pitanje. 20. vek je u pitanju. Vijetnamski rat je trajao od 1955. godine do 1975. Eto ga. Hoćemo dalje. Dalje. Da li si možda čula za film Prokletstvo crnog bisera? To je naš domaći film, jel da? Pa ne smijem to da kažem, ali mogu samo da kažem da Prokletstvo crnog bisera je naziv prvog dela kog filmskog serijala. Vreme sad. Znači, zove se film nešto, Prokletstvo crnog bisera. E, sad to gore nešto mene zanima. Uspešan serijal, jako uspešan, ali ne sam ništa previše da otkrivam. Možemo neku pomoć ili... Može pomoć, naravno. Da li želiš pretraga ili da ti ja olakšam? Pretraga. Pretraga, neka tako i bude. Vraćamo sekunde, dajte vamo. Dajte pretragu da Jelena pronađe. Mislim da je ovo super, ove vrste pomoći za ovo pitanje. Ja verujem, kad ukucaš sad ovde... Šta ukucam, znači? Prokletstvo crnog bisera. Prokletstvo crnog bisera. Arr. Pirati sa Kariba. Opa, gde ću odmah izađi? Pa je li moguće, Jelena, da ja krenem vreme da ovo... Ne, vreme neka krene sad. Odmah, Jelena, ukucala, odmah izađi. Pirati sa Kariba. Je li Pirati sa Kariba, je li moguće? Pa Johnny Depp, pa kompanija ta. Nisam gledala. Ma, je li moguće? Ma, Jelena, molim te, pogledaj, Kinda, Johnny Depp, pa i ostali, mogu kažem da nisu loši. Ima 4 dela, ima film. Pritom, Johnny Depp, mislim, za poslednji deo, uzeo, pazi ovo, za jedan film, 56 miliona dolara. Vidi, vidi. Pa šta da snijem ja posle toga? Ništa, sedim kući i igram karte. Okej, Jelena, to je to. Vratit ćemo ovde tablet da nas ne remeti, da se neće pohvariti u ovoj vodici. Vidi ovako, Jelena, pitanje je broj 5. Koliko su putničkih aviona oteli teroristi prilikom terorističkog napada na SAD
11.9.2001. godine. To je onaj čuveni 9-11, bilo ne ponovilo se, teoretički napad. Je li ima neki ponuđeni odgovori ili... Pa sad, možeš ti da tražiš moju pomoć, pa ja da ti dam neke ponuđene odgovore. Hoćemo tako? Pa da. Ajde, neka tako bude. Zaustavljamo vreme, vraćamo sekunde, ja ću ti ovako reći. Dakle, koliko su putničkih aviona oteli teroristi prilikom terorističkog napada na SAD 11.9.2001. godine? 2, 3 ili 4? Šta ću mora tako, možda ti nisam puno pomogao, ali ipak je pretposlednje pitanje, pa ne svem ni ja previše tu. Znači, 2, 3 ili 4, vreme neka krene sad. Znači, vidi, šanse 33,333%. Neka bude 3. Da li je ovo tvoj konačan? Konačan odgovor, neka bude 3. Pa nek ide život, a? A da, 3 mi je srećan broj, možda bude, ajde. Ali ovaj put... Nije, jel? Ovaj put, nažalost, nije, kraljice. 4 aviona je u pitanju. Da. Ne znam da li se sećaš to kad je bio teroristički napad, vidi 9-11. Te teroristi su oteli, vidi, 4 aviona, 2 su išla na Svetski trgovinski centar, 1 je otišao u Pentagon, a 4. su putnici uspeli da savladaju teroriste i pao je negde, sad ću ti reći tačno gde, da ne pogrešim, u Pensilvaniji. Da. Koji heroji ovaj putnici? Tako da je to bilo, ne ponovilo se, šta da radimo. Ovde se, nažalost, naše druženje završava. Jeste 3 srećan broj, ali sad ovde nas je malo poremetio, ali dobro. 3000 tvoja zagarantovana suma. Hvala ti mnogo što si učestvovala, odvojila vreme za nas. Hvala vam. 3000 dolazi u moje, pa u tvoje ruke. Hvala. Nadam se i verujem da će to da ode na ovaj čerkicu, pa molim lepo nego kako. Nadam se da ćeš imati više vremena za neke hobije, ali kažu da kad poraste detence, kaže možda imaš više malo vremena, ali brige su isto i veće. Da, kažu, vidjet ćemo. Jel? Hvala još jednom. Hvala vam. Najbolje ti želim, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Baš, idemo, aplauz publiku, ne molim vas za dragu Jelenu. Bravo, bravo, bravo. Jelena je osvojila zagarantovanu sumu od 3000 dinara, a mi ćemo sad da restartujemo štopericu i da krenemo dalje. Divna Raška, ali možda ne tako divno vreme. Ali šta ima veze, nekad nas vremenske prilike iznenade, nekad ne, ali bitno je da smo mi srećni, čarobni, da se dobro zabavimo, a možda i po nešto naučimo. Dobri gospodine, krenuli ste ka nama, verujem da bi možda vi bili moj budući takmičar, šampion ovoga kviza. Što da ne, ja sam Uroš. Ja sam Željko. Drago mi je da sam Željko, nego kako stojite ovaj sa praćenjem štoperice, se prati manje više. Više. Opa, odlično, znači više. Pravila se znaju. Sviđa mi se kviz. O, drago mi je, hvala. A i zbog voditelja kviz. Pa ja moram jedno posebno da izrazim ovdje jedno poštovanje i zahvalnost. Hvala puno, hvala ne, puno. Čemu? Ništa, pošto smo sve rešili, idemo da nađemo pomagače. Danas može da nam pomogne samo onaj koga su nekad iznenadile vremenske prilike. Desi se da nas iznenadi, da padne kiša, da malo bude tmurno, šta ćemo, ali nije ni bitno, bitno smo mi dobro raspoloženi. Da, to. Baš tako. Da vidimo sada, da vidimo ko bi mogao da nam pomogne. Divna damo, da li ste možda u raspoloženju da nam pomognete? A, ništa, izvinite vi. Pa ništa, šta ćemo? Hoćemo ka dole pa da vidimo. Da. Pa da vidimo ko će da nam pomogne. Evo, možda dama, ako je raspoložena za pomoć, za pomoć. Ne. Dobro, ništa, eto. Dama nije u raspoloženju, ali nema veze. Naći ćemo nekoga ko jeste. Da. I koga su iznenadile vremenske prilike. Da li biste bili ljubavni da nam pomognete, divna damo, sekundu? Ovo je moj takmičar, samo za pomoć. Bukvalno 3 sekunde, bukvalno. Dobro. Možda moram da budem uporni, ali ne znam kako. Zamolim, pitam, sad ne mogu baš da vučem za ruku, ali tako ljude, nije u redu. Ali divna dama, da li je u raspoloženju da nam pomogne? Ja sam Uroš, ovo je moj takmičar. Zanima me samo divna damo, da li su vas nekada iznenadile vremenske prilike? Poprilično. Poprilično. Da li možda znate kako se zove mesto gde se kupuju lekovi? Tačan odgovor, hvala vam puno na pomoći, izvinite na smetnji. Prijatno, prijatno. Dobro, dame, ćete vi damo da nam pomognete? Da vas pitam samo, da li su vas nekada iznenadile vremenske prilike? Kako li ne? A da li možda znate prema izreci, kakav glas se daleko čuje? Dobar. Dobar glas je tačan odgovor, hvala puno na pomoći, živi bili. Dva pomagača smo uspeli, možda da nađemo trećeg. Treći. O, pardon, da nas nešto ne zgazi. Može pomoć, brza. Samo da vas pitam. Da li su vas s druge strane, možda i s druge strane? Izvinite ljudi, blokiram saobraćaj.
Da li su vas nekada iznenadile vremenske prilike? Jesu. A da li možda znate, Suknežica predstavlja mešavinu snega i koje još padavine? Kiše. Kiše, da za nam dobro, hvala puno na pomoći. Može kao pit stopu. Go, go, go. Prijatno, prijatno. Uspeli smo. Uspeli smo da odgovorimo tačno na tri pitanja. Pomogli su nam pomagači, tako da... Mi smo sa ovom rundom završili. 3000 dinara za garantovana suma vaša. Idemo u rundu broj 2 da proverimo znanje i nadam se. Ćao, Đuro, da ćemo dopuniti proverku. Može? Može. Let's go. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Ljudi moji, koliki nam se publikum ovde skupio, vi da znate, pa to je čudo jedno. Ima između 100 i 650.000 ljudi. Ali dobro, dobro, nema veze, valjda nas neće ometati ovde da može Željko da odgovori tačno na svih 6 pitanja. Stala je kišica, što je dobro, što je dobro. Skroz okej. Okay. Pitanja su tu, sekunde su tu, pomoći su tu, ali pomagača nema. Sad morate vi, gospodin Željko, ovde da izdominirate novih 6 pitanja, ja verujem da hoćete. Hoćemo odmah da krenemo, čitamo pitanja ili da ponovim pravila? Može. Može odmah pitanja, neka tako i bude. Prvo pitanje za Željka kaže: kako se u srpskom jeziku naziva promenljiva vrsta reči koja označava radnju, stanje ili zbivanje? Vreme neka krene sad. Znači, vrsta reči, promenljiva vrsta reči označava radnju, stanje i zbivanje. Može pomoć. Može pomoć, naravno. Da li želite ja da vam olakšam? Može. Neka tako i bude. Olakšat ću tako što ću ponuditi 2 odgovora, jedan je tačan. Dakle, kako se u srpskom jeziku naziva promenljiva vrsta reči koja označava radnju, stanje ili zbivanje? Glagoli da, pridevi ne. Vreme sad. Pride. Glagoli da, pridevi ne. Glagoli. Glagol je tačan odgovor, aplauz publikume. To su glagoli. Bravo, gosan Željko, idemo dalje. Ja sam pomogao. Molim lepo, što kažem pošteno. Nema našta. Idemo na pitanje broj 2, ali verujem, Željko, da ste vi ljubitelj Predraga Živkovića Tozovca. Pa, slušam. A, jel tako? I ja slušam, mogu reći. Onda verujem da ćete znati odgovor na ovo pitanje. Vraćamo sekunde, a pitanje broj 2 kaže: kakva je čaša u nazivu pesme Predraga Živkovića Tozovca? Nisam ni završio, prazna čaša na mom stolu. Iz te čaše... Ti si pila. Ako je flaša ispijena... Ne bude čaša razbijena. Bum, šaka laka. Tačan odgovor, aplauz publikume. Prazna čaša, istina, istina. Idemo na pitanje broj 3. Ovo je bio savršen odgovor, taman kako treba, bum, bum, bam. A pre nego što pročitam pitanje broj 3, naravno, restartujem vreme i zamolit ću vas, gospodin Željko, da nam kažete nešto više o sebi, tipa šta radite, čime se bavite, imate li možda hobi? Pa, zaposlen sam u Novi Pazar Put, radim kao građanski radnik, hobi, uglavnom sport. O, sport, super. Muzika. Odlično. Igrate ili pratite? Pa, igrao sam nekad davno. Okej. Okay. Malo futbol, malo basket. Imate neki omiljeni tim? Ne mora, mislim, iz naše lige, a i ovako. Navijač sam Crvene zvezde. Crvene zvezde, super. A nešto inostranstvo? Inostranstvo, Barca, Chelsea. Da, pratim. Okej, okay, okej, okay. Okay, lepo. Omiljeni pevač? Omiljeni pevač. Kao Tozovac. Pa i spada i on tu, ali uglavnom Miroslav Ilić. O, pa lepo, Slavio iz Mrčajevaca, neka dobar izbor, dobar izbor. A da li možda znate, gosan Željko, evo sam malo pitanje iz istorije. Dobro. Kneginja Milica je bila žena kog srpskog vladara? Srpskog kneza Lazara. Vreme sad, opa, pa ja ne znam, nisam ni ljudi moji, šta da ne sad? Je li ovo tačno, šta mislite? Pa 100%. Ma 100% tačno, jeste, aplauz publikume, jeste, kneza Lazara. Tako je, knez Lazar, Lazar Hrebeljanović, srednjevekovni srpski knez sa prestonicom u Kruševcu, jel tako? Tako je, moramo znati istoriju našu, nego šta. Tri pitanja gotova, vraćamo sekunde, 20 novih, idemo na drugi set. Pomoć je bila jedna, tako da imamo još dve vrste pomoći i tri pitanja do kraja. A pitanje broj 4 kaže ovako: koja je planeta nazvana po rimskom bogu trgovine i putovanja? Vreme sad. Znači, koja je planeta nazvana po rimskom bogu trgovine i putovanja? Može pomoći. Može pomoći, naravno. Kako da mi ja pomognem, gospodin Željko? Tablet ili da preskočimo? Da preskočim. Neka tako i bude. Preskačemo, ja ću reći. A prva planeta? Merkur.
Merkur, Merkur, najmanja, kažu, planeta, ujedno najbliža Suncu. Inače, po ovom bogu nije samo planeta Merkur dobila ime, već i element Merkurij. Eto, ko nije znao, sada zna, a mi imamo Sunce naše, to je Merkur X-tip, naš sponsor, pa onda malo tu sve povezujemo. Mislim, moram da uvežem malo, da se nadovežemo na nešto, ali eto, gosan Željko, vi sad znate, a ko nije znao, sada i on zna. Sad znam. A mi idemo dalje, hoćemo? Hoćemo. Sekunde su tu, idemo na pitanje broj 5. Da li znate, Željko, koja ptica je nezvanični simbol srpske prestonice? Vreme, sad. Sigurno znate, samo možda niste sigurni. Čuli ste, bilo je priče i o tome. Ja bih opet da izgoogla. Da se izgoogla, neka onda tako i bude, da ne bi slučajno jel pogrešili. Da. Dajte Google, da vidimo da li će Google da nam pomogne. E, dakle, znači ta ptica je nezvanični simbol srpske prestonice. Dakle, aha, pitanje glasi puno, koja ptica je nezvanični simbol srpske prestonice? Koja? Enter, evo ga ovde. Opa, aha, evo ga. Vreme neka krene sad. Da vidimo, da vidimo. Vrabac. Vrabac, inače, zaštitni znak Vrnjačke Banje, ovo je tačan odgovor, vrabac. Legenda kaže da su u 15. veku Beograd opkolili Turci sa ciljem, normalno, da ga osvoje. Iako je Beograd uspešno odbranjen, legenda kaže da je među brojnim telima stradalih pronađen jedan vrabac kroz čije su telo bile probodene 3 strele. Pa se prema legendi, kao pripoveda, jel, da je vrabac spasao 3 života. I od tuda je vrabac, eto, nezvanični simbol srpske prestonice. Eto, ljudi moji, idemo dalje, okej? Okay. Vraćamo vreme 20 sekundi novih. Gosa Željko za vas je tu. Nemamo više ni jednu vrstu pomoći. Ostalo je poslednje pitanje. Ako odgovorite tačno, ovo pitanje vam donosi 13.000 dinara. Ako ne, nažalost, 3 za garantovanu sumu. A pitanje kaže, u kom sportu se proslavila Mary Lou Retton? Vreme sad. Mary Lou Retton, da li znate u kom sportu se proslavila? Nemate ovaj pomoći, ali možda pogodite. Gosu Željko, pa nek ide život. Dakle, Mary Lou Retton, kom sportu se proslavila, jer to vaš konačan odgovor. Konačan. Atletika ste rekli. Blizu, ali gimnastika. Gimnastika je u pitanju. Inače, ona je prva Amerikanka koja je osvojila olimpijsko zlato u višeboju. Jao, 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 za malo, gosan Željko. Ali, nažalost, ovde se naše druženje završava. Hvala mnogo što ste učestvovali, žao mi je što nije bio veći iznos. Ali možda ovde oko glagola da ste sačuvali pomoć, pa za Mary Lou možda bi to pomoglo, ali šbb, kbb. Hvala vam još jednom. Za vas ide zagarantovana suma 3000 dinara. Dolazi Merkur X-tip u moje pa u vaše ruke. Molim vas da prebrojite, da vidimo da li je tu sve. Tu. Hvala vam mnogo što ste učestvovali. U zdravlju da potrošite novac. Čuvajte se, držite se. Vas se vidimo, Bože zdravlja, nekom drugom prilikom. Izvolite, gosan Željko. Sve najbolje vam želim. Prijatno, prijatno. I ljudi moji, ovo je bio divni gosan Željko. Otvorili smo svih 6 pitanja, ali pali smo na poslednjem, tako da za gosan Željka 3000 dinara. Mi restartujemo štopericu i idemo dalje. Polako, ali sigurno završavamo današnje druženje. Divno nam je bilo u Raškoj, ali vreme je da se rastajemo. Mi se pakujemo i krećemo put nekog novog grada. Vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to grad posetiti i naravno, obnovite malo znanje. Možda naletite baš na nas.